Na našem klipu gledat ćete da li će više ljudi izabrati Bibliju ili novac. Možda je neko već pročitao Bibliju, a možda nekom više potreban novac. Šta birate, 1000 dinara ili Sveto pismo? Sveto pismo. Dobro. Vidimo se, to je vaše. Hvala. 100 dinara. To je vaše, uzmite. Hvala. 100 dinara. Uzmi, tvoje. Vidimo se. Šta biraš, Sveto pismo ili 100 dinara? 100 dinara. Uzmi. Vidimo se. Sveto pismo ili 100 dinara? Sveto pismo. Otvorite Sveto pismo. Ništa. Šta birate? Ja hoću kutiju. Kutiju? Aha. Pa ne poklanja se kutije, vato. Sveto pismo.